Dobro jutro, Ana. Ustaješ li? Da li si budna? Da, mama, budna sam, ali toliko sam još umorna. Ostat ću još 5 minuta u krevetu. Dobro, Ana, još par minuta. Ja ću onda spremiti doručak. Nemoj se uspavaš. Deci uvijek tako teško pada da rano ujutru ustaju iz kreveta. Idem Stefani jednu da probudim. Jo, šta to vidim? Pa je prava katastrofa. Ana, kako si samo mogla? Ema, žao mi je. Ne znam na šta misliš. Da li si ljuta? Što sam ostala da ležim još par minuta u krevetu? Ne, nije to, nego mislim na to što si opet obukla svoju staru odeću. Gde je tvoja odeća iz realitija? Zašto si obukla svoju staru odeću opet? Ema, zato što volim svoju majicu sa konjem. Samo zato što su mi dali novu odeću, ne znači da moram stalno da je nosim. Mama, šta ti kažeš na sve ovo? To je nedopustivo. Ana, meni se ta odeća koju si nosila u realitiju veoma dopala. Možda je nosiš i u školi? Ne moraš stalno ovu majicu da nosiš. Zaista to mislite? Da je da obučem novu odeću? Da, pa dobro, ubedili ste me. Da stavim samo još zelenu gumicu. Izgleda prilično dobro. Jedno čekam da vidim kako će Petra, Bojana i Filip reaguju kada me budu videli. Evo, vratila sam se. Obukla sam novu majicu, nove pantalone i cipele. I mislite da tako dobro izgleda da to mogu i u školi da nosim? Pa naravno, baš super izgleda. Nešto drugačije i ova gumica je baš lepa. To mogu samo da potvrdim. To je zaista lepa odeća. Pa dobro, ako tako mislite, onda moram odmah da krenem. Toliko dugo sam se presvlačila da moram odmah da krenem da ne zakasnim. Pomalo sam nervozna. Šta će ostali da kažu? Bojana, reci, hoćeš li da odemo gore? A ne, već otišla. Petra, ja mogu i sama liftom da odem gore. Čekam na Aleksu, nisam ga danas još videla. A, to li je, eno ga. Aleksa, dobro, Bojana, kako si? Aleksa, čekala sam na tebe. Ja, pravi gručići. Hej, Petra, jao, kako si me uplašila, da se znamo? Petra, da se to ozbiljna, da se znamo, pa naravno, ja sam Ana. Hej, šta? A ti si već malo čas otišla gore, a nosila si nešto drugo. Da se nešto desilo? Šta? Ne, nisam otišla gore i nisam ništa drugo nosila. Ovo je moja nova odeća iz realitija. To je baš čudno. Nisam to samo mislila. Nosila sam onu plavu majicu. Gluposti. Ana, nisam glupa. Nisam to izmislila. Bojana, reci ti, molim te. Ana je malo čas prošla pored nas i otišla gore. Da li hoćete da kažete da mislite da nisam Ana? Pa verujemo ti da si to ti. Naravno. Super. I ništa niste rekli. Da li vam se dopada moja nova odeća? Znate šta? Idem gore. Ne razumem. Nisu mi krive, zar smo krive? Što ona malo čas prošla pored nas i ona se je presvukla? Ni ja ne razumem. Ponekad je Ana mnogo čudna rano ujutru. Ništa novo. Ne želim da prekidam vaš razgovor, ali moramo već da krenemo. Zvonilo je? Da, upravo si. Hej, Filipe, dobro jutro. Iznenađenje. Ana, šta? Ali malo čas sam te već video. Kakvo iznenađenje, ne razumem. Ja tebe još nisam videla danas. Ovo je moja nova odeća. To sam nosila u realitiju. Pa nije tako loše. Idem već u učionicu. Dobro, ovo je pomalo čudno. Koga sam onda malo čas poljubio, ako to nije bila Ana? Nikada ne bih rekla da ćeš ikad u životu da se zainteresuješ za modu, ali dobro da si me poslušala. Tessa, na šta misliš? Nisam tebe poslušala. To je moja nova odeća iz realitija. To me ne zanima, odakle imaš ovu odeću, ali mnogo bolje izgleda od tvoje plave majice. Mora da je baciš. Mislila sam da će drugačije da reaguju kada me budu videli u novoj odeći, ali baš su čudno reagovali. Mora da je pomalo zbunjena. Ana, šta ti je? Da li imaš temperaturu možda? Meni je dobro, vi ste svi čudni danas. Dobro to, draga deco. Sada sam najbolji deo dana. To je matematika. O, vidim da imamo novu učenicu u prvom redu. Da li znaš da to obično sedi Ana Jovanović? Sada mi je dosta. Ne izgledam toliko drugačije nego obično. Samo zato što nosim drugu odeću. Ja sam Ana. Pa to je bila samo šala, Ana. Izgleda je loše volje. Jao, super. Ovaj plan mi je uspeo. Svi su mi poverovali da sam ja Ana. Brzo ću sada napustiti školu. Kakav dobar plan. Odličan prank. Ranije. Kako se nismo ranije toga setile? Sada možemo neprimetno da uđemo u školu. Da, barem jedan od nas.
Evo je majica sa konjem. Uopšte nije bilo lako da je nabavim. I da li ličim na Anu Jovanović? Ne, sasvim. On ima drugačiju kosu. Morat ćeš da je vežu rep. Jao, sada baš ličiš na nju. Šta to treba znači? Pa mislim, inače mnogo bolje izgledaš, ali sada si dobar dvojnik. Dobro. Evo, stižu njeni prijatelji. Da vidimo da li će da je primijeti ova glavna proba. Ana, tako rano si već došla? A ti obično zadnja dolaziš? Da, ja sam Ana i danas sam baš poranila. Moram još nešto hitno da obavim. Vidimo se kasnije. Šta je? Obično uvijek zajedno idemo u učionicu. A sad je sama otišla? Ne znam šta je. Hej, dobro to Ana. Ana? O ne, to onaj Filip. On će sigurno da primijeti da ja nisam Ana. Hej, zaboravila si naš jutarnji poljubac. Moram još u WC da idem. Vidimo se kasnije. Jao, ovo je bilo baš odvratno. Da sam to znala, verovatno ne bih pristala na ovu šalu. A zdravo, dobro Ana. Da li imaš nešto da mi kažeš? Da, gospođo Lazić. Ja ću napustiti ovu školu. Kako, molim? Želiš da napustiš školu? Pa to je baš šteta. Da li ćeš da se preseliš? To se vas ne tiče. Spremite mi dokumentaciju. Pa, naravno, to ću ti pripremiti. Ali Ana nije tako ljubazna i vesela kao i obično. Sigurno je potištena zbog selitbe. Jadna ona. Ana, htjela sam nešto ti kažem. 1000 puta sam ti to već rekla. Ali da li barem ponekad razmišljaš o svom modnom ukusu, a majica je zaista nedopustivo. Ja sam istog mišljenja. Plan mi je uspeo. Sad ću brzo napustiti školu. Jao, počela sam da brinem. Šta li je sa mnom? Do kada moram da je spremim dokumentaciju? Da li odmah treba? Ne znam zaista. Dobro, Ana, razumeo sam. Ti nisi nova učenica, onda možda pročitaš domaći. Nisam nova učenica i da, mogu da pročitam domaći. To nije problem, uradila sam ga. Moram to decenom da znam. Moram da znam kog datuma će da napusti školu. Idem u učionicu. Zdravo, gospođo Lazić. Vi baš lepo izgleda danas. Da li ste dobro? Da, dobro sam. Došla sam zbog Ane. Zašto ste došli? Zbog Ane? Zbog mene? Šta sam uradila? Da li je zabranjeno da ne nosim onu plavu majicu sa konjem koju inače nosim? Ne, radi se o tvojoj odjavi iz škole. Potreba mi je tačan datum da bi to navela u dokumentaciji. Odjava iz škole? Ali zašto? Ja ne želim da napustim školu. Ana, ti ne moraš da napustiš školu. To je dobrovoljno valjda, ali ti si mi maločas to rekla. I zato sam krenula da spremim potrebna dokumentacija za to. Ne, gospođo Lazić, ostaću ovdje, nisam vam to rekla. Ostaću ovdje u Playmobil City i u školi. Oh, pa to me baš raduje. Onda je sve rešeno. Ali ipak je to pomalo čudno. Zašto mi to onda rekla? Sve je super ispalo. Da, svi su poverovali da sam Jana. I sada mora da napusti školu. Ha, ha.